Naša misija je da svoj deci pomognemo da postanu ispravni, kreativni, uspešni ljudi i u toj misiji drago nam je da možemo da sarađujemo sa ovakvim odgovornim kompanijama koje cene i poštuju obrazovne institucije. Na taj način daju šansu da budemo uspešniji i stručniji u obezbeđivanju kvaliteta nastave. Posvećeni smo tome da naši učenici kroz sve sadržaje kroz koje prolaze kada organizujemo nastavu u kabinetu postanu odgovorni, disciplinovani ljudi sa liderskim sposobnostima koji će doprineti razvoju zajednice i društva u celini. Kao škola koja ima uspešnu i dugu tradiciju, zahvalni smo na razumevanju da je modernizacija proces koji mora neprestano da se odvija, a takođe na svakoj konkretnoj pomoći u tom smislu. Iz ovog razloga smo zahvalni Eurobanci na vrednoj opremi, što za nas predstavlja novu budućnost i nastavak tradicije u kvalitetnom radu.